promocija na legendarnom mestu novinara politike, da li je posebna, odnosno mesto na kome praviš promociju, da li si ga odabrao sa nekim određenim razlogom ili... Pa ne, u nekom smislu... Ne verujem, mislim ovo ipak... U smislu, džez je dosta neutralna, donekle urbana muzika i u tom smislu da, ali ne. Ovo je ipak... Ovo je bilo mesto koje se pamtilo po nečemu drugom, po meni, baš ova pivnica i onda tako je to ispalo, ali nije loše ispalo, što je ovde promocija. O tome govori možda atmosfera. Šta ti najteže pada kada završiš knjigu i kad treba da se ispromoviše? Intervjui, autogrami, šta konkretno? Gostovanja ili naporno? Mislim da je tu najveći problem mentalno izaći iz priče, jer ja sam donedavno redigovao ovu knjigu, znači ona je napisana ranije, ali posle toga su urednici pogledali, lektori i tako dalje. I sad, pošto ne samo da sam donedavno pisao, to jest redigovao knjigu, onda ću sad neko vreme morati samo da pričam o njoj. I znači ja sam mentalno potpuno tu zauzet za knjigu o Beograđankama i knjigu Beograđanke i to je najteže u tom smislu što sad sigurno nema neko vreme nema pisanja o nečemu drugom, jer ne mogu tek tako mentalno se prešaltam u neki drugi kontekst. Kao glumci, odlično. Pa nisam baš glumac, eto, možda bi bolje bilo, ali to sam što sam, kakav takav. Da li neko već imao priliku da pročita knjigu i da kaže pronašla sam su njom? Ja već dobijam neke prve komentare, iako je knjiga izašla praktično pre par dana, mislim što se kaže, pre nekoliko dana, jeste, ja mislim da se može identifikovati svaka individualistična žena koja jeste ili se osjeća kao Beograđanka, jer dosta su zahvaćene te neke realističke, te neke okolnosti 21. veka u Beogradu, znači tranzicija, uticaj društvenih mreža, sve veći, otuđenje s jedne strane, s druge strane ipak neka etička volja za prevladavanjem toga. Ja sam pisao takvim junakinjama koje su individualistične, koje se bore, koje imaju svoju priču, koje ne padaju pod kolektivističku priču i to je knjiga za takve žene i naravno za one muškarce koji su intuitivniji malo u tom smislu. Znači ne oni muškarci koji misle da znaju sve o ženama i to niti ja hoću nešto da ih podučim, ali prosto dati su neki neočekivani možda uglovi, pa eto, znači za dosta žena i za neke intuitivne muškarce. Za kraj, kad bi se snimao film prema knjizi, koje glumice bi zamislio u ulogama? To ne bih smeo da kažem, a pogotovo što mi se danas javio taj jedan producent mi se javio i mislim da će on to da odredi. Ja se neću petljati, ja ću samo da potpišem ugovor, to tako ide, zaista, verujte mi, pa izgleda. Film? Pa izgleda neka TV serija će bude, tako da ja ne bih se u to petio, jer to je kolektivni rad i pozorište, film, to je kolektivni rad i to ne ide zaista. Zato ja više volim da pišem prozu, zato što sam odgovaram sebi i to je to. Hvala. Hvala.